Premijera predstave Ribarske svađe Karla Goldonija u režiji Milana Karadžića održana je u četvrtak veče na sceni Doma kulture u Gračanici u produkciji Narodnog pozorišta u Prištini. Popularne Goldonijeve svađe svoju svetsku premijeru doživale su na karnevalu u Veneciji davne 1762. godine, a sam autor svoje karaktere pronašao je u obližnjem malom ribarskom mestu. U susret Beogradskoj, pa reći ćemo slobodno premijeri, ovog jutra sa nama junaci ovog komada, nadam se da nisam pogrešio, Ursula, Jelena Orlović i reći ćemo Strvina, Nemanja Oliverić. Dobro jutro, dobro nam došli. Pa da li ste se, braćo glumci, razbudili ovog nedeljnog jutra? 9:17. Pa znaš šta, mislim, sad smo pričali, tebi je lako, ti ustaješ rano. Nije nam uopšte problem, mi ćemo vas sljedeći put da probudimo u 6. Mi ako može nešto dobro uveče ili nešto tako, naše predstave počinju 8 uveče, 7 uveče, znaš. Ovo nije naš termin. Ruku na srce sada tokom pandemije, imali smo tu priliku da neke od tih večernjih predstava gledamo u terminima od 12 časova u nekim pozorištima. Pa jesmo, da, to je kao izašlo kao neko rješenje privremeno. Da preko dana bude, sad ne znam koje, sad šta smo dobijali time, ali verovatno ono, da ljudi ne ostaju kasno, da kasno ne idu na piće uveče ili što ja znam, ono, u 12, kao da kažeš, da odeš na predstavu, valjda je to ono, manje zarazno, ne znam. Nisam siguran. Vidjet ćemo, nadamo se da ćemo se mi vratiti u onom starom. Ubrzo, u četvrtak je održana premijera u Gračanici. Kako je izgledalo to u četvrtak? I ono što mi je posebno drago jeste što govorimo o pozorišnim dešavanjima mimo Beograda, Novog Sada i većih gradova. Pa, obzirom da je naša publika ovu premijeru čekala od marta prošle godine, pa sve do sad, mogu da kažem da ćemo mi sada ovog 1. odnosno 2. februara obeležiti godinu dana rada na predstavi Ribarske svađe, jer prosto nismo imali ni uslova, zakačila nas je i pandemija. Publika u Gračanici se uvek obraduje kada smo dole, a ovog puta je bilo sa posebnim žarom. Oni su navikli na predstave Milana Karadžića. Ovo nije prvi put da mi sarađujemo sa njim. Radili smo i 2018. predstavu Gogoljevu ženitbu. Tako da, naravno, da su donekli očekivali jednu laku, dobru komediju, puno smeha, a tako su i reagovali. Da, Milan Karadžić je prilagodio Ribarske svađe. Smeštena su u 60. godine prošlog veka, ukoliko ne grešim, i to splitsko narečje zamenio je, naravno, svojim crnogorskim narečjem. Šta je imati aktuelno u ovoj predstavi što možemo negdje da uporedimo sa današnjim trenutkom? Da li je to želja mladog čoveka sa svetlijom budućnošću, ljubavni problemi? Da, pa znaš kako, kad radimo klasiku u pozorištu, mislim, uvek se čudimo kako je sve to aktualno i dan danas. I bilo tad i, eto, kad si rekao da je bila prva premijera 1762. godine. Da, i dalje mi pričamo o emocijama koje su iste, samo su, ajde da kažemo, malo promenili su se, promenio se način, promenili su se kostimi, promenile su se neke okolnosti, ali suštinski ono što je bitno, emocije su ostale iste. Isto smo voleli i tad, isto volimo i sad, isto smo se vređali, isto... A možemo li nešto da naučimo? Pa, mislim, uvek učimo koliko sami sebi dopustimo da naučimo i zato nam je i Nušić kod nas aktuelan, evo i Goldon je aktuelan. I divno je što kroz komedije stvarno možemo da dobijemo utisak kakvi smo ljudi, kakvi smo bili i kakvi smo i sad. I prepoznajemo se i smemo se tome kad vidimo da neki ljudi se vređaju zbog nekih nebitnih stvari. A opet kažemo, ajde, bitnih stvari, ali emocije su najvažnije. I kroz to učimo, tako što gledamo neke ljudi i vidimo da se to svima nama dešava u principu. Da li umete da znate, imate li dovoljno iskustva, predvidite gde će se na kojim delovima publika najviše smijati, gde će najviše reagovati ili vas uvek iznenadi reakcija publike? Pa, mene je preksinoć iznenadilo, recimo, da uopšte nisam očekivala da će se na tim delovima smijati, da će im to negde biti duhovito, a to samo znači da su se prepoznali i, dakle, da je Milan došao do poente i baš zbog toga, ono, i promenio vreme. Napravio je, dakle, jednu pučku, neorealističku komediju, ali stvari zaista nisam mogla da pretpostavim da će se smejati. Pa dobro, u principu da, kad radiš nekako praviš negde, usmeravaš ka tome da nešto bude, pošto radiš komediju, naravno da neka poenta bude smešna, jel?
I onda kao pretpostavljaš da bi to trebalo da bude smešno, ali opet to je najveća bojazan kad radiš komediju, mislim. Izaći i ne doći do te poente i kao bez reakcije ikakve. I zato nas susret sa publikom uvek raduje, jer to nam je pravi parametar kad radimo komediju. Kakav je bio ovaj susret sa publikom? Je bio poseban po nečemu, a to vas pitam jer smo svi negde željni mraka i bioskopskih sala i pozorišnih scena. Mi smo nešto, nedavno smo išli na, gledali smo film Vikend sa Ćaletom i to je kao da si ponovo prvi put na Ringišpilu. Jer shvatiš koliko su ti nedostajali ti neki obični trenuci. To ono kad nas je mrzelo da idemo u pozorište i u bioskop. Da li primećujete kod same publike to koliko im prija za početak samo što su u mraku pozorišne sale, što sede i čekaju da počne predstava? Pa sigurno da da, oni su bili u prilici i online da prate neke predstave. Iskreno, ja nisam za tu varijantu, ja sam pokušala par puta da odgledam nešto i nisam baš uspela, nekako mi ne leži. Prijelo im je naravno, a i mi smo iza jedva čekali da se pojavimo na scenu. Meni je prijela tišina prvo, pa onda i ovacije i smeh, tako da jedva smo čekali. Kako funkcioniše Narodno pozorište u Prištini? Pa, dobro, možda Jelena će bolje da priča o tome. Ja sam prvi put u Narodnom pozorištu u Prištini, prvi put sam bio i na Kosovu, evo, 3 dana sam bio dole. A onda bolje od tebe da krenem, možda s tebi ovaj... Pa da, da, mislim, imam potrebu da kažem da stvarno, mislim, ništa spektakularno, sad ne mogu da kažem nikakav utisak da sam negde bio. Zaista imao sam utisak kao da sam u svom pozorištu, u svojoj kući, mislim, najviše zahvalniti divne moje kolege iz Narodnog pozorišta i na prijemu im hvala puno i na saradnji celoj. Poseban je susret sa publikom dole, čini mi se iz tog razloga što dole nemaju toliko sadržaja kao što mi imamo ovde. I mislim da je tamo svaka predstava i svaki kulturni događaj praznik i ljudi hrle da učestvuju i da budu deo toga. I sad, ne znam koliko je to parametar uspešnosti predstave, jer stvarno tamo te ljudi primaju, tamo su svi domaćini, svi te primaju bez obzira šta ti donosiš i šta ti prikazuješ, ti si primljen tamo kao velika sila. I stvarno hvala im svima na tome. Sad, kakav je stanje unutar kuće, da li će da vam otkriti Jelena? Da li hoće Nemanja? To je pitanje. Ili kao dođi pa vidi. Dođi pa vidi, pa što da ne. Vidjet ćemo kako ćeš se provesti. Što da ne. Mi funkcionišemo na relaciji Gračanica, Mitrovica, Beograd, Novi Sad. Evo baš sada u ovoj godini, u ovoj sezoni, mogu da kažem i mogu da najavim još, pored Goldonija, još 6 premijera. Dve od njih će biti u koprodukciji, jedna sa Kruševačkim pozorištem, druga sa SNP-om Novi Sad i odnosno treća sa Sterijinim pozorištem. Praktikujemo to posljednjih godina, tu koprodukciju, da bi predstave više živele, jer u Gračanici možemo da odigramo 2-3 reprize i već to više nema ko da gleda. I baš zato danas treba ovog jutra da najavimo i igranja ustanovi kulture Vuk Karadžić u ponedeljak, to je sutra 1. jutorak 2. februara. Koji su termini? 19 časova. To je ovaj rano večernji, možemo li tako? Pa da, eto malo, sad vremena smo pomirili, da. I ono mi što imamo posebno iznenađenje za naše gledalce ovog jutra, tu vidim da se Jelena pita, pa Jelena, koliko karata delimo za 2. februar igranje, za utorak? Pa daćemo 3 puta po 2 karte. 3 puta po 2 karte. Sad mala napomena za sve naše gledalce. Ono što vi treba da uradite jeste da pošaljete ime i prezime u direktnoj poruci putem našeg Instagram profila probudi2crte.se. Prvih 3 najbržih dobit će po 2 karte za igranje ribarskih svađa u utorak 2. februara od 19 časova na sceni ustanove kulture Vuk Karadžić. I sad, Nemanja, ti si mi ovde svedok. Da li sam ja dobro razumeo da mi imamo poziv od Jelene da posetimo i da proverimo kako funkcioniše Narodno pozorište u Prištini? Da. Naravno, uvek ste dobro došli. Hvala najlepše i hvala vam što ste se probudili. Nadam se i razbudili ovog jutra. Naši gosti bili su Jelena Orlović i Nemanja Oliverić.